Ja sam Erik Putica, dolazim iz Dobrodola, idem u srednju poljoprivrednu prehrambenu školu Stevan Petrović Brile, u Rumi smer poljoprivredni tehničar. Četvrta sam godina, dobio sam košnice i povećao svoju opremu pčelarsku. Želim ovim da nastavim da se bavim zato što se ovim bavio i moj deda i moj tata. Mislim da će od ovoga moći lepo da se živi. Sada trenutno imam 20 košnica. Od fondacije Ani i Vlade sam dobio još 15 i opremu i želim da doguram do 100 košnica i gde bih mogao da ostvarim subvencije od države.